Pre nego što kažem ime klipa, treba da pokosim travu. Yo man. Yo man. Sada možemo da počnemo. Pusti bre deset čovječa na... O jebem. Pusti bre deset čovječa na samom dvojšmu u kućnom dvorištu. Tema za današnji će biti kosim travu u pidžami. Sljedeće, osoba koja je zadužena za otkaz u firmi koju sam radio 10 godina. Ja mislim da može. Može. Nećete verovati na odgovoru, osoba koja je zadužena za moj otkaz u firmi, to će biti ja. Dakle, nikom nisam rekao, ja sam onako razmišljao, ali ovdje loše. Razmišljao sam jedan dan, rekao sam drugi dan, ako bude bilo opet loše, ja ću jednostavno da izađem iz firme i to je to. E sad, da sam ja pričao jednoj, drugoj, trećoj osobi, petoj, šestoj, sedmoj, tako 10 osoba, onda bi bilo 10 odgovora. Ja, nemoj, ostani ovdje i to sve. Ja sam odlučio da ja dam otkaz. Dakle, osoba koja je zadužena da dam otkaz u firmi, to sam ja. I onako razmišljam, ako ću da dam otkaz u firmi, ako ću da propadnem, e onda nek propadnem da svi znaju. Ili ću dati otkaz u firmi, zatvoriti jedna vrata, otvoriti druga, pokazati mu da ko sam, prvo sebi da dokažem da ja mogu više, onda drugima da dokažem zašto drugim, zato što možete biti inspiracija. To je to. Veoma kratak odgovor. Ako vam nije dobro u firmi, pošteno izađite, date otkaz, onda vaš život počinje. Moji youtuberi, to je bilo to što tiče ovog klipa, a sviđa, lajkujte, pretplatite moj kanal, to mi jako znači. Hvala što je klip, vidimo u sljedećem klipu.